Pozdrav, dragi ljubitelji njemačkog jezika i dobrodošli još jedan video gdje ćemo ispitati ljude na ulici vezano za njihovo znanje njemačkog jezika i ukoliko budu nešto znali, nagradit ćemo ih, ukoliko ne, također. Pa da vidimo koga možemo naći za neka pitanja. I našli smo našu prvu učesnicu koja će nam, nadamo se, tačno odgovoriti na jedno pitanje. Naime, welche Farbe ist das, odnosno koje boje ovo na njemačkom? Pa recimo imamo pod A blau, pod B gel, pod C rot i pod D grün. Šta bi rekla? A. A, da vidimo da li je tačno. Blau jeste, čestitamo, osvojili ste jedan besplatni ulazni kurs, odnosno ulazni test. Hvala. Hvala po mojem učešću i sretan radni dan. Hvala. Da vidimo dalje koga ćemo da nađemo. I našli smo još jednu učesnicu za nas kviz i imamo sljedeće pitanje. Pa kaže ovako, Andreja, Was, welche ist die deutsche Flagge, odnosno koja je njemačka zastava? Pa imaš ponuđeno pod A, pod B, pod C i pod D. Pod D. Pod D, da li je to tačno? Kako da ne? Čestitamo, osvojila si jedno besplatno ulazno testiranje u našem centru. Znači, to možeš sama iskoristiti ili nekome poklon tako želiš. I mi ćemo da pokušamo da nađemo još jednog učesnika za nas kviz. Hvala, Andreja. I našli smo još dvije učesnice za naš kviz i imamo naravno pitanje za njih koje glasi In welchen Land spricht man nicht Deutsch, odnosno u kojoj državi se ne govori njemački? Pa imamo ponuđeno Österreich, odnosno Austrija, pod A, pod B Švajc, odnosno Švajcarska, Luksemburg pod C i Afganistan pod D. Šta bi ti rekla? Afganistan. Afganistan, da li je to tačno? Ko bi rekao jeste? Evo, za tebe jedan. Pa imamo pitanje sljedeće koje glasi Kaže, welche Automarke ist nicht Deutsch, odnosno koja marka automobila nije njemačka? Pa imamo pod A Mercedes-Benz, pod B BMW i pod C Lamborghini. Lamborghini. Ko bi rekao da li je to tačno, naravno da jeste? Evo, za Hvala. Vas, sekunda, evo ga. I to nije sve, imamo još i sekunda. Male poklon paketiće, jedan za tebe. I jedan hvala, za tebe. Hvala. E, divne ste. Hvala. Može mahanje jednu kameru. Doviđenja, čao. Makte se noh ajma ja meni. A mi ćemo da pogledamo da li ćemo naći još nekoga za naš kviz. I imamo još jednog učesnika i još jedno pitanje koje glasi Wie heißt diese Person, odnosno kak se zove ova osoba? Šta biste rekli? Angela Merkel. Angela Merkel, kako da ne, osvojili ste jedno besplatno ulazno testiranje za njemački jezik, možete sami iskoristiti u nekom pokloniti. Hvala na učešću. I to je bilo sve za danas, dragi ljubitelji njemačkog jezika. Pitali smo ljude, ljudi su znali, dobili su nagrade i bilo je super. I uskoro ćemo opet da snimamo jedan takav video. Zbog toga da nam zaprate, subscribe-ajte, a mi Alene sad idemo, moramo snimati nove epizode njemačkog za pet. Tako je. I bacite like na video ako vam se svidio. Ćao! Ćao!